dobar dan i dobrodošli na konferenciju za novinare koju smo organizovali povodom predstojeće utakmice 7. kola Superlige Srbije, kao i da bi vam predstavili tri nova igrača fudbalskog kluba Vojvodina. Utakmice će se odigrati u nedelju 2. septembra sa početkom u 19 časova na stadionu Karađorđe u Novom Sadu, gde će se sastati fudbalski klub Crvena zvezda i fudbalski klub Vojvodina. Naši današnji sagovornici su šef stručnog štaba fudbalskog kluba Vojvodina, gospodin Aleksandar Veselinović i novi igrači našeg tima, Ognjen Đuričin, Darko Bjedov i Nemanja Ahčin. Najpre reč dajemo gospodinu Veselinoviću. Izvolite. Dobar dan svima. Evo, pred nama je jedna lepa utakmica. Nadam se da će biti lepa. Rekao bih da za fudbal u Srbiji da bi to trebalo bude praznik fudbala. Očekujem jednu interesantnu utakmicu, ono što očekujem sa naše strane, da posle ove lepe serije koje smo na poslednje tri utakmice uzeli 7 bodova i nismo primili gol, nastavimo tu seriju, ali istovremeno da na utakmici od prvog minuta izađemo sa željom uz maksimalno poštovanje protivnika da dobijemo utakmicu, jer je to osnovni smisao sporta i takmičenja, da budemo hrabri, da budemo energični, da budemo agresivni. Htio bih da pohvalim momke koji zaista na treninzima rade izvanredno i nekoliko puta sam već rekao da radim sa jednom veoma dobrom grupom momaka i profesionalaca. Jer, znate sami, ovo je nova ekipa i ona u hodu ima svoj i period i principe i pravila i sklapanja tima i sazrevanja tima, ali zaista jedna dobra grupa odgovornih momaka i ne sumnjam da će izaći veoma, ne veoma, nego maksimalno motivisani. I takođe moram da naglasim da nam je svima veoma žao i da smo tužni posle informacije koju smo dobili da na utakmici neće prisustvovati naši navijači. Mislim da zbog nekoliko stvari fenomen fudbala je takav da je sa navijačima bez navijača su totalno dve različite priče. I veoma mi je žao što je do toga došlo, oni će da nam nedostaju, međutim mi ćemo probati da nadomestimo i taj nedostatak. I treća stvar koju želim da kažem, da jednostavno moram to da kažem, mi imamo jednu zemlju i moramo da se radujemo svemu onom što dolazi iz ove zemlje i zbog toga želim iskreno da čestitam Crvenoj zvezdi na fantastičnom rezultatu koji je ostvarila ulaskom u Ligu šampiona. Mislim da to treba da raduje sve naše ljude i ja sam od onih ljudi koji se iskreno raduje svim uspesima naših ljudi i naših sportista. I ta što je Crvena zvezda uradila pokazuje na neki način i put svima nama drugima da i motiviše nas da svi ostali budemo bolji. Toliko ukratko o utakmici, ako bude neki pitanja, stojimo na raspolaganju. Hvala vam. Zamolit ćemo naše nove igrače da iznesu svoje očekivanje od predstojeće sezone u fudbalskom klubu Vojvodina. Ognjen, izvolite. Dobar dan svima, ja sam Ognjen Đuričin, dolazim iz fudbalskog kluba Spartak Subotica, imam 22 godine. Nadam se da ću opravdati očekivanja ovde u klubu stručnog štaba i cele uprave, da ću dokazati zašto sam doveden ovde. Nadam se pozitivnom rezultatu na debiju, tako da ići ćemo sigurno da uzmemo bodove protiv Crvene zvezde. Moj debi u Spartaku je bio protiv Crvene zvezde, postigao sam pogodak, tako da mislim da bi voleo da se to ponovi, pa vidjet ćemo. Hvala. Reč dajemo Darku Bjedovu. Dobar dan svim prisutnima, ja sam Darko Bjedov, dolazim iz ekipe Genta, imam 29 godina. Što se tiče nekih mojih očekivanja, naravno, došao sam tu sa uverenjima da fudbalskom klubu Vojvodina mogu da pomognem u nekom ostvarenju cilja, to je plasman u prve tri ekipe. Mislim da je fudbalskom klubu Vojvodina tu i mesto. Što se tiče mene, tu sam na raspolaganju, kao što sam rekao, stojim na raspolaganju šefu stručnog štaba i naravno da ću dati sve od sebe, dati svoj maksimum da tako i bude. Što se tiče utakmice u nedelju, opet kažem, veliko poštovanje i respekt za ekipu Crvene zvezde što su ostvarili uspeh i plasman u grupnu fazu Lige šampiona. Naravno, mi imamo neki svoj cilj, imamo neku smernicu za tu utakmicu, toga sigurno da ne odstupamo i nadam se da ćemo u toj utakmici ići na to da
uzmemo i osvojimo bodove. Toliko. Hvala. Reč dajemo Nemanji Akčinu. Dobar dan svima. Ja sam Nemanja Akčin, došao sam iz Slovenačkog Krškog. Želim da se zahvalim pre svega stručnom štabu i upravi na ukazanom poverenju. Što se tiče utakmice, svaka čast Crvenoj zvezdi na plasmanu u Ligu šampiona, ali Vojvodina ima svoje ciljeve i jasno znamo da je Vojvodina među tri kluba u Srbiji i tako i treba da bude. Hvala puno. Da li ima pitanja za naše sagovornike? Da, možete nam reći nešto eventualno sastavu, ko može da igra, ko ne, ne može i da li će i ko će da li ima, može da igrati kao starter. Ono što mogu da kažem, da sem Zlomislića koji ima povredu na, i dobio povredu u onih prvih 15 minuta na poslednjoj utakmici protiv Proletera, svi ostali igrači su i zdravi i treniraju i ono malo što sam rekao, sa mnogo motiva i želje i energije se odnose prema svojim obavezama i svi su u konkurenciji. Sigurno da neko od ovih momaka će da počne utakmicu. Nemojte da mi zamerite ako sad u ovom momentu i ovi momci su od ponedeljka tek sa nama. Malo pre sam rekao, ova ekipa kao novo formirana, može da se desi da protiv Crvene zvezde 8-9 novih igrača koji su sa nama mesec, mesec i po dana da počne utakmicu. Međutim, imamo još dva dana do početka utakmice i imamo, kao što su momci rekli, imamo smernicu, imamo ideju kako želimo da igramo. Međutim, ostali su neki detalji, fudbalska igra se sastoji od mnogo tih nekih činioca koji vas usmeravaju na koji način da donesete neko rešenje. I u ovom momentu, ja to ponavljam, svi su u konkurenciji i neko od ovih momaka će sigurno da počne utakmicu od ovih momaka. Ono što moram da naglasim, kad smo malo prvi put za Zlomislića, period sazrevanja i period rasta jedne ekipe, videli ste sami na posljednjoj utakmici kad jedan igrač izađe iz igre, na nekoj, svaka uloga je veoma važna i najvažnija, ali kad stvarate i novu ekipu i onda igrač u momentu kad igra centralno vezno, kad vam poremeti planovi, vidite kako se poremete sve druge kockice u mozaiku jednog tima. I samo malo da se setimo nazad, da recimo do 25. negde do juna na toj poziciji igrao Putinčanin koji je bio, rekao bih, glavna spona u organizaciji ekipe, a onda negde 5. rekao bih tačno 5. jula je došao Zlomislić da nadomesti njega i onda sad dođete u situaciju da na toj poziciji tražite alternativno rešenje poziciji koja je kao kad slažete neki mozaik i onda od tog mozaika vam sve kreće. Tako da je to odgovor na vaše pitanje ko će početi, još uvijek imamo dilemu ako hoćete iskreno i na toj poziciji. I samo još jedno, da li mislite da će Zvezda imati hendikep zbog umora ili će biti plasman dodatni motiv da se prikaže navijačima u Novom Sadu i šta očekujete od Crvene zvezde, možda neki kombinovani sastav? Da li... Znate kako, da ne budem ja sad neko ko propagira nešto u psihologiji, imate periode punjenja i pražnjenja energije i motivacije. Međutim, s druge strane, Crvena zvezda već drugu sezonu ima u kompoziciji tima, ima preko 20 igrača i kad analizirate ovih 5 utakmica koje su, pošto su oni utakmicu manje odigrali prvenstvu, i kad analizirate igrače koji su igrali svih tih 5 utakmica, igrače koji su igrali u Evropi, onda imate jasnu sliku da raspolažu sa preko 20 igrača isto kvaliteta i ovaj njihov uspeh, rekao bih uspeh i srpskog fudbala, može da se tumači dvojako. Međutim, siguran sam da Crvena zvezda kao ozbiljan klub i ispoštovanje prema sebi, a mislim da ispoštovanje prema fudbalskom klubu Vojvodina, ne sme sebi da dozvoli luksuz da shvati da je utakmica ovo manje važna. Na kraju krajeva, početak je prvenstva, svaki bod je važan, tri boda na svakoj utakmici imaju svoju istu važnost. Siguran sam da će Crvena zvezda učiniti sve i da će sve svoje moguće kapacitete usmeriti da dobije utakmicu protiv Vojvodine i da bude na najvišem mogućem nivou. Hvala. Da li ima još pitanja? Ukoliko nema pitanja, ja, izvolite. Da li su ovo ujedno i posljedno pojačanje? Pa koliko znate, koliko sam ja upoznat, 31. augusta u 12 sati uveče se završava prelazni rok. Mislim da u ovom momentu su ovi novi igrači i mislim da smo u ovom momentu do
završili sa dolaskom novih igrača, međutim, znate, ovo je proces koji je onako uvek u toku i nikad ne znate šta može da se desi u nekim drugim zemljama, nekim drugim meridijanima, prelazni rokovi su u različitim momentima, uvek može da se desi da neko ode i da neko dođe. Međutim, po ono što je bilo planirano, to smo sad završili sa dolaskom ova tri momka. Hvala. Da li ima još pitanja? Koliko nema više? Evo ima, ima. Izvolite, slobodno. Šta mislite da bi mogao Nemanja Milović imati poseban motiv protiv oca da se dokaže? Nemanja Milović? Da. A dobro, to je jedna od interesantnosti, da ne dešava se često da otac i sin igra jedan protiv drugog. Ako mi dozvolite, prvo imam potrebu da posle ovog rada, ova tri meseca i tri i po meseca rada sa Nemanjom Milovićem, da kažem da se radi o fantastičnom momku pre svega i veoma talentovanom igraču i da je fudbalski klub Vojvodina siguran sam napravio dobar potez kad ga angažuo i da će on u perspektivi, naravno, on je još igrač u razvoju, igrač kojem treba period da sazri. To je jedna stvar. S druge strane, njegov susret i susret njegovog oca u utakmici daje neku posebnu čar i siguran sam da će jednom i drugom dati posebnu motivaciju. Pošto se ja nalazim u godinama kad ja imam svoju decu, siguran sam da će više preživljavati njegov otac nego on. Jer je to uvek roditelj više preživljava, a siguran sam da će Nemanja biti maksimalno motivisan, na kraju krajeva je profesionalac i njegova je obaveza i nosi dres Vojvodine i mislim da njegove misli treba budu usmerene na to da pomogne svojoj ekipi i da bude na maksimalnom nivou. Da li ima još pitanja? Imamo još jednu informaciju za naše medije. U cilju poboljšanja odnosa sa Fudbalskim savezom Novog Sada, Vojvodine i Srbije, Fudbalski klub Vojvodina je u svojoj administraciji angažovao bivšeg sudiju i iskusnog sportskog radnika Dragomira Tanovića. Ukoliko nema više pitanja, sledi slikanje i hvala vam puno što ste prisustvovali konferenciji. Ja se rado da se vam podignete da ću projekte. Oni su na nadje ove kolice, oni su na nadje. Imamo već dva presa na mene, imamo već vremena. Dobro, sam te konferenciju.